Prema zvaničnim epidemiološkim podacima Instituta Batut od 2000. do 2018. godine smanjena je smrtnost od raka dojke u Užicu u odnosu na centralnu Srbiju. I sigurno da uticaja ima to što mi jako puno pričamo o raku dojke, što smo preko Društva za borbu protiv raka i Jefimija organizovali po celom regionu predavanja vezana za rak dojke, ali i za druge malignitete. Tako da su ljudi ipak upoznati sa tim. Problem je što obično kad prvi, drugi put dođeš, bude jako veliki broj slušalaca i čuju što imaš da kažeš, ali kasnije to interesovanje pada, a problem je konstantan. Uvek postoji veliki broj novoobolelih. Kroz bolnicu u Užicu godišnje prođe oko 150 novootkrivenih žena sa rakom dojke. Dobra stvar kod nas jeste što većina tih žena dođe u stadijumu, da kažem, prvom, drugom stadijumu kada možemo da postignemo dobre rezultate, odnosno da prognoza tih žena bude dobra i da one dugo žive i da kasno dobijaju te eventualno ponovnu pojavu bolesti, odnosno recidiv. Cilj ovakvih akcija kao što je Daj pedalu raku je širenje svesti o tome da rak može da se spreči i izleči. Uvek se treba boriti. Mi žene u Jefimiji to vrlo dobro znamo. Ja imam 22 godine iskustva. Ima i koji imaju i manje i koje su tek došle. Znači, svi mi smo zajedno i zajedno uvek smo jači i sve što možemo da preduzmemo njima dalje preporučujemo, tako da ovo je jedan od načina da izađemo iz svojih kuća, stanova, u prirodu, da sve resurse prirode koristimo, da dišemo punim plućima i da se uvek nadamo da će biti dobro. Put do izlečenja je trnovit i nimalo nije lak, ali najvažnije je verovati da rešenje postoji i da niste same, istakla je Nada Simeunović. Grad Užice je pokrovitelj karavana, a savjetovalište za žene obolele od raka dojke Jefimija organizator aktivnosti u ovom gradu.